Hvala, društvo, pretplatite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbacim novi video. Priključite se mojoj Roblox grupi hashtag KingsQuad, zapratite me na Instagramu, upisan sam KingsJama. Ako želite da zajedno igramo Roblox, zapratite me na Robloxu, upisan sam Kirarinu. Ako želite da gledate kako igram i neke druge Roblox igrice, pretplatite se na moj drugi YouTube kanal KingsJovan2. Okej, ljudi, danas ću vam pokažem kako brzo da skupite sva jaja i gde se sva jaja nalaze. Naravno, zato što želim da imam sve ove stvarčice i za sve ove stvarčice ukupno vam treba da skupite 1600 jaja, tako da iskreno to nije mnogo i ono što trebate da znate jeste da se jaja pojavljaju svako novo Adopt Me jutro. Znači, iako skupite sva jaja, ponovo ćete moći da skupljate jaja kada dođe novo jutro u Adopt Me, ili ako ne skupite sva jaja, opet će sve da se restartuje kada dođe novo Adopt Me jutro. Tako da iskreno to je super. Znači, nema to ono, na primjer, ako skupite sve, morate da čekate novo jutro u vašem stvarnom svetu da bi opet skupili. Novo jutro kada dođe u Adopt Me ponovo možete da skupljate, što je fenomenalno. Tako da iskreno možete veoma veoma brzo da skupite sva. Tako da, ljudi moji, ali ja sada moram da čekam naravno jutro, zato što kao što vidite sada noću nema jaja. Tako da čim dođe jutro krećem u akciju sakupljanja jaja. Naravno, napisao sam na telefonu gde se sva jaja nalaze, zato što da se ne bi zbunio. Tako da, ljudi moji, imam sve na telefonu. Tako da ako vidite da gledam ovako, znajte da čitam sa telefona gde se sva jaja nalaze, tako da... I da, ne zaboravite da je giveaway za jagnje u toku, poklanjam 3 jagnjeta. Sve što trebate da uradite, naravno, imate u prošlom videu, kada sam tek reagovao na update, tako da... Ok, ljudi moji, evo ga, kreće egg hunt. Idemo odmah, ovako. Znači, imamo jedno jaje odmah ovde kod korpe. Za ovo vam treba ili fly životinja, ili grappling hook, ili vam treba onaj propeler. Tako da, znači, jedno jaje je ovde, onda imamo 3 jajeta u parku, znači jedno jaje je ovde, drugo jaje je ovde i treće jaje je ovde, evo ga. Znači, skupili smo sva jaja u parku, sada idemo dalje. Znači, kod nurserya imate jedno jaje i to je baš ovde, ovde gore. Onda idemo dalje. Onda imate jedno jaje ovde kod ovog drvenog mosta, to skupite ovako. Kod hot springa imamo čak 5 jaja, znači prvo jaje je odmah ovde, onda drugo jaje je u sredini kod ove vode, ovde, onda ovde je još jedan, gore vidite na krovu imamo i još jedan, i poslednji, to je peto jaje je ovde iza ove velike prodavnice ovde. Znači, skupili smo sva jaja i kod hot springa, onda imamo jedno jaje ovde kod potion shop i to jedno jaje se nalazi odmah ovde iza, to jest pored. Ovde kod farm shop, to jest gde se kupuju bubama, imamo 2 jaja, ovde je jedno jaje i drugo jaje je odmah ovde, znači evo tu je tu jaje, dobro, onda idemo dalje, onda imamo jedno jaje kod crvenog mosta, kao što vidite, evo ga, dobro, znači imamo još 15 jaja, onda imamo još jedno jajašce, kao što vidite ovde odmah, onda imamo samo jedno jaje kod kampa, ja sam mislio u prošlom videu da ima više, međutim ima samo jedno jaje kod kampa, proverio sam, tako da eto. Znači, evo, to je ovo jaje i nema više jaja tu. Onda sad idemo do toj šopa, zato što tamo se nalaze čak 2 jaja. Tako da idemo do toj šopa. Ova jaja su na visokim mestima i bukvalno ako nemate, na primjer, fly životinju ili grappling hook ili propeler, ne možete tako lako da nabavite ta jaja. Aj, iskreno, najlakše je sa fly životinjom, tako da, ok, znači, toj šop. Imamo ovde jedno jaje, evo tu, i drugo jaje je ovo. Odmah ovde, evo ga, znači to su 2 jaja kod Toy Shop. Onda imamo jedno jaje odmah na sredini Adopt Me-a, znači to je odmah ovo. Onda jedno jaje se nalazi ovde kod ovog billboarda, evo ga. Onda jedno jaje se nalazi ovde gde se prave neon životinje, znači samo se spustite i evo ga odmah tu. Onda još jedno jaje se nalazi iza ovih poklona, znači ovde su vam pokloni, vi se samo ovde, ovako, i evo ga odmah tu. Onda jedno se nalazi odmah ispred nurserya, to ne možete da promašite, evo ga ovde. Onda jedno se nalazi na krovu pet shopa, evo ga tu.
Onda još jedno jaje se nalazi iza nurserya, znači evo ga ovdje. Onda imate dva jaja ovdje kod ovog broda, znači imate ovdje jedno i ovdje i još jedno. I posljednja dva, ljudi moji, su nam skroz ovdje gore, znači kod ovog zamka na nebu, znači tu su posljednja dva i sad ćemo mi to odmah da skupimo. I naravno, evo ga, znači jedno je ovdje i posljednje je skroz ovdje gore. I naravno, ljudi moji, sada kada dođe novo jutro, bukvalno mogu ponovo da skupim. I da, znači svako jaje vam daje po 10 poena, to isto morate da znate. Ovo jaje je malo teže da se vidi, ali evo ga, ne znam da li ga vidite, ali evo ga bukvalno ovdje. Tako da i, okej, evo ga ljudi moji, i to je to. Sva jaja su pronađena za danas. Adopt mi nije to baš dobro objasnio, znači za danas u Adopt mi danu. Znači sada kada bude noć i kada ponovo dođe dan, mi opet možemo da skupljamo jaja, tako da nismo ograničeni, što je fenomenalno. I da ne možemo da kupujemo jaja, tako da nema opcije za kupovinu jaja, tako da svi moramo na pošten način da zaradimo ova jaja, što je iskreno nekako fenomenalno. Ovdje što samo kupuju bukvalno nemaju tu opciju, tako da moraju da rade za jaja. I da, ljudi moji, znači sada znate gdje se sva jaja tačno nalaze, znači na istim mestima su za svakoga, tako da jaja se ne pomeraju, znači tu su gdje su i ne pomeraju se, tako da možete vama lako da nađete jaja. Nadam se da vam je ovaj video pomogao da brže nađete naravno jaja i da brže možete da skupite za ove stvarčice. Znači ne postoji nikakav ono kao da, ne znam, nija hakujete ili da kupite, nema tih opcija, sve na pošten način morate da uradite, što je fenomenalno. A sada, ljudi, vreme je da proglasim 5 pobednika koji su dobili po 15 robuksa. Ako se sjećate, u ovom videu sam rekao da dajem po 15 robuksa zato što sam ja postavio jedan video veoma kasno, tako da sad ćemo da imamo, ok, evo, prva je Enisa 159, onda sljedeća je D. Marija Maša. Evo, izvoli D. Marija Maša i tebi po 15 robuksa. Evo, ok, idemo dalje. Znači, sljedeća je J. Donja crta 100 Janović 07. Izvoli i tebi po 15 robuksa. I ja mislim da je ovo posljednja osoba, da vidimo možda. I Dile, Dile Full, ok. Izvoli Dile Full i tebi po 15 robuksa i to bi bilo to. A ne, ljudi moji, izvinjavam se, dao sam 4, znači treba još jedan pobednik, izvinjavam se. Znači još jedan pobednik, pošto je petoro, znači još jedan, ok. Ok, da vidimo, user Stefan Kananda. Ok, čestitam ti, Ana Petrović, ti si posljednja pobednica. Ok, izvoli i to bi sad stvarno bilo to. Ok, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa. Moje današnje pitanje za vas je koliko vi imate jaja i da vam je ovaj video pomogao da brže skupite jaja, to jest da znate gdje se sva jaja nalaze. Tako da pišite mi u komentarima, a mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao!